I akcija. Put koji ide dalje od horizonta dok se sa komunikatora čuje Avala Trijavis. Pusti čoveka da uđe u WC. Nalazimo se u baru Vukosava na promociji novog benda Avala 3 i njihovog albuma Prvenca Uprko svemu. Kreacija nas zove, kreacija nas tera, a sad hoće li biti nekog rezultata, to je bonus, ali ja radim ovo gorim od želje da to radim. Ta potreba u tebi da ti to iskažeš, ona te stalno da ustaješ i da ideš dalje. Znači ideš do kraja. Mislim da ljudi kao mnogo razmišljaju o tome šta će nešto da bude. A ovako kada radiš svaku stvar po jednom, onda ti je nekako kao idemo. Nas je inspirisala muzika koju smo i mi slušali kad smo bili mladi. Uprko svemu nije samo vezano za ovaj projekat. Uprko svemu ne sme da se stane. Tako da da, savjet je samo ga radi, samo ga uradi. Slobodi ili ništa?